Izgleda da danas naše junake čeka nešto neobično. Neko uradio da je sad teško izaći iz sobe. Da bi našli ključ, trebao ispuniti zadatke. O, šta je to? Pogledaj koliko brava ima ovdje. Kako da ih otvorimo? Kakav je to zvuk? Hajde da vidimo. Oho, zašto ovdje visi kanta? I konopac? Ništa ne razumem. Hajde da proverimo. Na broj 3 vučemo konopac. 1, 2, 3. Hajde, Kate. Kako teško. Šta bi to moglo biti? Jao. Sad sam sva prljava. Fuj, odvratno. To nije smešno, Marie. U stvari, čekaj, to je čokolada. Cela kanta čokolade. Baš je ukusno. Daj meni da probam. Stvarno čokolada. Želim još. Pa ne, još nisi povukla konopac. Sad ću. Fuj. Da li su to sirova jaje? Kakav užas. O, imaš nešto u kosi? Vidi, pa to je ključ. Šta da radimo s njim? Mislim da znamo čega je. Stavljamo bravu, okrećem i... Juhu, skinuli smo prvu bravu. Nećemo se grliti. Jao, opet eksplozija. O, kakva zanimljiva kutija. I kakve velike slamke. Hajde ti ovaj put da budeš prva. Nema šanse, ti si prva. Ne čujem te, ne čujem. Ponašaš se kao dete. Dobro, ja ću biti prva. Fuj, odvratno, neću da pijem to. Hajde, bolje ti. Pa dobro, nadam se da to nije nešto gadno. Oho, to je koktel od lubenice. Baš je lep. A mogu li ja da probam? Ne, to je moje piće. Cicija. A možda neće primetiti ako uzmem svoju slamku i... Šta to radiš, Marie? Skloni svoju slamku od mog koktela. Bolje pi svoje piće. A ja ću uživati u svom. To je to. Bilo je prelepo. U mom piću nije bilo ključa, tako da svakako moraš popiti svoje. Kakav užas. To je odvratno. U vratiću. Fuj. O, izgleda da sam našla nešto. To su neki brojevi. Ali šta ću mi? Shvatila sam, hajmo. Daj mi papirić sa brojevima, da vidimo. 3, 2, 1. Okrećemo i brava je otvorena. Jednostavno. Ti si genije. Ja opet. Šta nas čeka ovaj put? Pitam se šta je unutra. Ja sam prva. Hajde. Biram ovaj. Šta ću dobiti? Veliki gumeni meda. Super. Baš mi se posrećilo. Zagrišću veliko pače. Hej, gdje si krenula? To je moj medved. Nisam planirala da ga delim. Pa dobro, sad ću ja izabrati sef i dobiti nešto ukusno. To je kamera i miriše na čokoladu. Jao, blic me je zaslepio. Moj medved je postao čokoladni. Wow. Cool, obožavam čokoladu. Ne, Marie, previše volim čokoladu da bih te častila, izvini. Pa dobro. Ja imam čarobnu kameru, sa njom mogu sve pretvoriti u čokoladu. Čak i ove gadne pileće nogice. Super, uspelo je. Oho. A ti gledaj i zavidi mi. Prelepo. A evo sljedeće ključa. O, hajde da otvorimo bravu. Stavljam ključ, okrećem i da, otvorili smo još jednu bravu. Baci pet. Ja, opet nešto. Kakva velika kutija. Ko će biti prvi? Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ti... Tamo će sigurno biti nešto gadno. Dobro, idemo. Ne razumem, šta je to? Pokušat ću da ga probijem prstom. O, ključ je unutra. Ali i dalje ne razumem šta je to. Treba samo izvaditi ključ. Zašto tako dugo? Sve mi klizi iz ruku. Hajde još malo. Da, evo ključa. Konačno. Daj ga ovamo. To je to. Otvorila sam. Da. Ne razumem zašto se tako raduješ. Još nismo izašli. Jo, pa hajde da pogledamo šta je tamo. Opet pića. O ne,
Plašim se, prošli put nisam imala sreće. Smiri se, Marie, ja ću da počnem. O, to je koktel od jagoda, baš je ukusan. Pa šta je tamo? Znaš, dobila sam veoma gadno piće. Ti sigurno imaš nešto ukusno? Ozbiljno? Da li mi se stvarno posrećilo? Jo, to je odvratno. Prevarila si me. Izvini, drugarice, nisam mogla da odolim. Uživaj u svom gadnom piću, a ja ću piti svoj prelipi koktel. Ključ je kod tebe. O ne, samo ne to. Morat ću sve da popijem. U stvari, imam bolju ideju. Sad ću napraviti čokoladni koktel. Samo jedna slika i to je to. O da, uspelo je. To je prelepo. Ovaj koktel ću rado popiti do kraja. Joj, potpuno sam zaboravila na ključ. Za malo ga nisam progutala. Izvoli, Kate. Fuj, neću da ga pipam. Kako god. Hej, pazi. Dakle, još jedna brava je skinuta. Juhu. Jo, bolje zatvoriti uši. Pa, šta je tamo? Opet kutija. Ovaj put, hajde bez mene, ćao. Čekaj, neka odluči sudbina. Dobro, kamen, papir, makaze. To, pobedila sam. Kreni. Nadam se da je tamo nešto mekano i prijetno. Ali to je nešto gadno. Pomera se. Fuj, neću da tražim ključ. Hajde bolje ti. Ne, to nije fair. Traži ključ, Marie. Moram nešto smisliti. O, imam ideju. U stvari ne. Misli. Znam šta da radim. Kate, sad ću sve srediti. Gledaj. Op. Vidiš šta je spalo? Čokoladni crvi. Stvarno? Cool. Baš su ukusni. Ali jednog je malo. Let's go! Posluži se. Wow, to su zaista čokoladni crvi. Obožavam ih. To je prelepo. Želim da pojedem što više. To je to, sve smo pojeli. Ali tu ima još nešto. Jesu li to brojevi? A, to je šifra od brave. Požuri, Kate. 6. To, još jedna brava je skinuta. Ali zašto se rešetka ne otvara? Šta ti je, nismo skinuli sve brave. Ostala je još jedna. Joj. Hajde da vidimo šta je tamo. Kakav veliki orman. Hajde opet da koristimo brojalicu. Ali zašto opet ja? Dobro. Hej, ima li koga? Nema nikog. Okej, otvaram. Šta je tu? Jao. Wow, koliko slatkiša, vidi. Oho, hoću ja bombone. Ne, to nisu bombone. Prerano sam zaključila. To je odvratno, sva sam u kečapu. Sad ličiš na hot dog. Hoćeš da dodam malo senfa? Veoma smešno, Kate. Otvori posljednji ormarić. Dobro, sad ću. O, ovdje je posljednji ključ. Našli smo ga. Super. A vreme je da izađemo iz ove sobe, Marie. Hajmo odavde. Ubacujem. Okrećem. I posljednja brava je skinuta. Izašli smo, da. Lajkujte ovaj video i zapratite Barada. Vidimo se uskoro. Ćao, čao. Ćao, evo moje karte. Odlično, Malena, možeš da prođeš u salu. Mada, stani. Daj mi svoju igračku. Moram da je proverim. Ima li nešto unutra? Osjećam miris slatkiša. Da vidimo. Da. Pored majka nijedna bombona neće proći. Pogledaj ovdje. I nemoj da plačeš. Trebalo je ranije da misliš kad si donosila slatkiše. Izvoli. Hajde, idi odavde. Zdravo, vaša karta. Da, naravno, jao, gde? A, da, hvala. Čekajte. Možete li da se okrenete? Samo da ne pronađe slatkiše, jao. Da vidim šta imaš u rancu. Šta, rukavica? Jeste vi bokserka? Da, hoćeš da proveriš? Ne, možete da prođete, gospođice.
to još mi preti. Zdravo, evo moje karte. Čika čuvaru, hoćete li me pustiti? Naravno, ali prvo da istresem sve slatkiše iz ove igračke. O ne, moja Minnie Mouse, prestanite. Shvatio sam gde si sakrila slatkiše. Sad ću izvaditi sve odavde. Moja jadna igračka. Izvini mala. Ovde stvarno ništa nije bilo. Sad ću sve da popravim. Eto, gotovo. Izvoli. Šta ste joj uradili? To je bila moja omiljena igračka. Šta da radim tačno? Ne plači, uzmi čips. Hajde, prođi. Hvala. Prevarila sam ga. Samo nemojte mu reći. Sve je mirno, bože moj. Drži kartu. Šta vam je to u rukama, kola? Jao, ne, zatim vas sigurno neću pustiti. Zar je nemoguće zapamtiti da se u bioskop ne može ući sa hranom i slatkišima? Ja nemam slatkiše. To on govori o meni. Okej, daću mu kolu. A sva pažnja na mene. Šta želite, starice? A zar vas nisu učili da puštate stare ljude? Sklonite se. Baka ide sa pitom. Ovako je mnogo bolje. Pusti me da prođem, dečko. Bako se ovim ne smete unutra. Šta kažeš? Onda? Eto ti. Izvoli. Jao, Skloni se, mali. ovo je napad na obezbeđenje. Fuj, odvratno. To su moje srećne gaće. Nemojte da mi se smejete. Hajmo brže unutra. Da, a ovo ću poneti sa sobom. Pita uz film, šta može biti bolje? Slažem se, to je preukusno. Da. Oduševljena sam. Obožavam čips. Blago meni. Devojko, dajte mi čips. Sve ste prosuli. Hajde, skupljajte sad. Dobro. Došla mi ideja. Pustit ću ovde svoje prijatelje bubašvabe. Tada će svi pobeći i ja ću moći da prođem u salu. Ajde, idite da šetate. Eto, sve sam pokupila. Halo, čuvaru, slušajte, imate bubašvabe ovde. Ogromne su. Bubašvabe, kakav užas. Sklonite ih, sklonite ih. Užasno se plašim insekata. Smirite se svi. Sad ću sve srediti. Imam specijalno sredstvo. A bitno je da ne dišete duboko. Ono je užasno otrovno. Hoćete me pustiti u salu? Tamo sigurno također ima bubašvaba. Odlično. Uspjela sam da prođem u salu. A još sam donela slatkiše sa sobom. Super. Sada mogu na miru da gledam film. Svaka mi čast. Kako sam pametna. Obožavam Doritos. Super. Dobro, što ova žena bila ovde? Inače bismo potonuli u bubašvabama. Niko ne sme da vidi da ja jedem čips. Dobar dan, mogu li dobiti vaše karte? Da li imate nešto sa sobom? Slatkiše? Ne, nemamo ništa. Odlično. Ali moram da vas proverim. Probušit ću vaše balone. Ups, bili su prazni, oprostite. Prijatno gledanje. Evo naših karata. Pustite nas unutra što brže. Moja drugarica se osjeća baš loše. Mislim da će se od filma oporaviti. Kako mi loše. Žao mi je, naravno možete proći. Mandy, uspele smo. Super, a mi smo u bioskopu. Hajde, vadi slatkiše. Naravno, uzmi slamku i meni jednu. Hajde da vam pokažemo kako smo prevarile čuvara. Ja sam imala Sprite, a Julie mi ga je uzela da bi ga sipala u infuzije. Kao da sam teško bolesna, ali to nije bila istina jer sam ja zdrava. Samo smo htjele da unesemo Sprite u bioskop i uspjele smo. Usput, zapratite naš kanal. Šta? Kako su one čudne, nisu normalne? Dobro, vreme da pojedemo naše čokoladice. O, da.
Kako je dobro što smo ih doneli sa sobom. Ja obožavam čokoladu. Našao sam prekršioce. Hoćete li mi dati čokoladu? Hvala. Ups. Da, našao sam vas. Svaka dobija čekiće po glavi. Pobegle su, pa dobro. Film je super. Trenutak, sad ću naći karte. Evo ih. Izvolite. Odlično, ali sa čipsom ne smete. Morat ćete ga ostaviti. Ali zašto to nije fair? O, Britney, pogledaj tamo. Zdravo, devojke. Kako ste? O, Bože moj. To je MC Zak. Ne mogu da verujem, ja sam njegova obožavateljka. Polako, devojke, ja sam običan momak. Došao sam u bioskop. A možete li da nas slikate, molim vas? Super. Hej, hoću ja. Zdravo, Zak. Prođite brže. Sve za vas. Jao, ja imam pune džepove slatkiša. Došla mi ideja. Gledajte, stavit ću sve svoje bombone ispod kačketa. Kao da je to moja kosa. Tako će me sigurno propustiti. A od čokoladnih novčića ću napraviti kulanac. Kao kod repera. A ovdje će biti slatki prstenovi. Sada mogu da idem. Hej, čoveče, ja sam cool rapper Pete. Hoćeš li me pustiti? Prvi put čujem za tebe. Hej, brate, ma daj. Još ćeš me čuti u svim klubovima. Ja imam kartu, gledaj. Da ću ti autogram. Da možeš da se hvališ svim svojim prijateljima da si vidio Pita. Ma šta će mi to? Ja te ni ne znam, čudan si. Dobro, možeš da prođeš? Jao, ovi reperi su ludi. Hej, stani, zaboravio si mikrofon. U stvari, dok traja film, mogu da peva malo, da. Uspeo sam da prođem sa slatkišima. Da. Britney, idemo kod njega. Ajde. Hej, devojke, gdje ćete? Zdravo, možemo li dobiti slatkiše? Naravno, nije mi žao. Hvala. To je jako ukusno. Da, Pete, ti si najbolji. Hoću i ja. Oh, yeah. O, to je zaista dobro. Nijedan huligan neće proći pored majka. Zdravo. Zdravo, evo moje karte. Čekajte, moram da vas proverim. Aha, da, sve čisto. Hajde, probudite se, možete da prođete. Šta je sa njom? Evo moje karte. Šta je to? Znao sam, to je cveće od slatkiša. Da, to je marshmallow. Marš odavde. Kako ste bezobrazni? A ovo ću uzeti. Mogu li ja da prođem? Evo moje karte. Moram da proverim vašu knjigu. Da, sa njom je sve u redu, odlično, možete da prođete u salu. Pametnica. Prijatno gledanje. Da, hvala. Odlično, uspela sam da prođem u salu sa slatkišima, a ovaj glupi čuvar ništa nije shvatio. U mojoj knjizi je tajna zaliha sa čokoladicama, a na džemperu je keks. To je preukusno. Pogledajte kako sam to izvela. Uzela sam knjigu i sekla u njoj tajni prolaz. A zatim sam ju napunila čokoladicama. Posle sam uzela keks i došla mi je ideja da zalepim ga na prslu. Eto, sve uspelo. A vama je ostalo samo da zapratite naš kanal. Hvala puno. A mi nastavljamo. What? Oh my. Kako dobar film. Hej, zdravo. Evo moje karte. Zdravo, odlično. Šta je ovo, žvaka? Ne, sa tim sigurno ne smete ući. Ispljunite u kantu. Okej. Eto, jeste zadovoljni? Sada mogu da prođem. Da, možete. Hvala. Zdravo, evo moje karte. Izvolite. Čekajte, prvo moram da vas proverim, a onda možete proći.
Neočekivano. Ništa nisam našao. Možete da prođete. Prijatno gledanje. Volim takve gledalce. Ovo je moja karta. O, ko je to tamo? To je moj zli pas Riči. Ne treba ga uznemiravati. Hvala. Da, uspjela sam da prođem. Ne dirajte. Jeste poverovali? Ne plašite se. Unutra nije pas, već gomila slatkiša. I sad ću ih pojesti. Jako ukusno. Hej, Roxy, hoćeš dati meni malo? Naravno. Hej, ne može. Svi slatkiši su moji. Nikome neću dati. Da počnemo? Smislio sam kako da napravim najlepšu krofnu. Samo ću uzeti gotove krofne. Slatke su, ali nedovoljno. Stavit ću još čokoladu na njih. Obožavam čokoladu Milka. Najlepše je. Eto. Gotovo. Pa i kakve su to krofne? Čekaj, bako. Čokoladu treba istopiti. Ugreću je. Odlično. Sad su to krofne sa čokoladnom glazurom. Došla mi je zanimljiva ideja. Bako, i tebe treba ugrejati malo. Ne treba. Moja perika. Bako, šta je to? Izvinjavam se, to je moje. Bako, nisam znao da nosiš periku. Ma daj, bilo je zabavno. A sad ću ukrasiti krofne konfetama. Gotovo. Ne, bako! Ne, samo ne špriceve! Smiri se, Deni. Planiram da napunim špric čokoladom. Da, tako je. A sad ću napuniti krofne čokoladom. Odlično mi ide. Kako su sočne. Da, svaka krofna mora biti puna čokoladom. Tako je, super. Zatim treba posuti krofne šećerom u prahu. Kakav miris. Završila sam. Ostalo je to sve staviti u korpu. Ovako. Savršeno. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja sam već napravio čokoladno testo. Treba ga sipati u kalup. Savršeno. I dodat ću malo vatre. Tako je. Onda će se moja velika krofna brzo spremiti. Eto, završio sam. Miris je super. Izvadit ću krofnu iz kalupa. A sad ću je preliti nutelom. To je bolje od svake čokolade. Baš lepo. A zatim ću dodati crvene konfete. Izgleda nevjerovatno. To je to. Može se probati. Prijatno, dragi. Sve izgleda tako ukusno. Hoću da probam prvo ovo. Ova krofna je tako velika. Taman za mene. I ukus je dobar. Da. Što je ovdje? Kako slatko. Miriše na čokoladu. Pa unutra je čokolada. Nije loše. Šta je ovo? To su krofne kao sa moje slike. Super. I ko će pobediti? Šefe, spremili ste najbolju krofnu. Pa da, ja sam profesionalac. Drugačije nije moglo da bude. A sad mi se jede sladoled. Hajde, spremite ga brzo. Taman imam teglu sa nutelom. Sad ću pokušati da napravim sladoled od toga. Svi vole nutelu, zar ne? Šefe, to je čudno, jel da?
kako god. A sada treba dodati mlijeko i M&M's bombone. Sipat ću to sve u teglu sa nutelom. Promiješat ću i super. Gotovo. Zatvaram i stavljam u zamrzivač. Kako hladno. Ostalo je malo sačekati. Bako, a šta si ti smislila? A ja ću napraviti sladoled od voća. Sve to treba staviti u blender. Tako je. Još malo. Dosta. Zatim stavljam poklopac i uključujem. O, jao, kako moćno. Zaustavite to. Bako, pomoći ću ti. Isključio sam iz struje. Hvala, Deni. Dakle, napravila sam sok. Sipat ću ga u kalup za sladoled. Tako je. Zatim ću ga zalediti uz pomoć spreja za hlađenje i ubaciti štapiće. Odlično. To je ispalo baš dobro. Ali to nije sve. Sladoled mora biti u čokoladi. Sad ću polomiti šarenu čokoladu. Tako je. I staviti je u čaše. Odlično. Svaka boja u svoju čašu. Divno. A sada sklanjam mrvice. Tako je. Uz pomoć brenera ću istopiti ovu čokoladu. Divno. Ostalo je umočiti sladoled u čokoladu. Roza sladoled. Tako je. Zatim crveni sladoled. Baš lijepo. I žuti sladoled. Divno. Stavljam to sve na tanjir. Baka je završila. Dobro, a ja imam sladoled Kit Kat. Stavit ću par kuglica u činiju. I još par. Divno. Zatim ću narendati čokoladno jaje. Da bi bilo još ukusnije. Da, super. Izgleda nevjerovatno. Zatim ću preliti sve čokoladnim sirupom. Dosta. I posljednji korak. Zaledit ću to sve sprejom za hlađenje. Ispao je čokoladni držač za kašiku. Gledajte. Kako vam se sviđa moja ideja? Mislim da sam genije. To je zanimljivo. Da, super. Vrijeme da izvadim svoj sladoled. Sad ću ga proveriti. Zaledio se, ali previše. Odmah mi donesite sladoled. Dobro. Trenutak. Sad ću nešto smisliti. Eto. Prijatno, dragi. Da, sladoled. Počet ću od ovog. Izgleda jako čokoladno. Probat ću malo. Običan je. A šta je ovdje? Da, izgleda baš dobro. Probat ću crveni. Lep je. Kakav je roze. Ovaj još bolji. Ekstra. Šta je ovdje? Šta će mi ovo? Ne razumem. Shvatio sam. Treba razbiti led da bih dobio sladoled. Zanimljivo. Uradit ću sve zbog sladoleda. Jo, ne ide mi. Dobro. Znači, pobedila je baka. Sad je more da se radujem pobedi. Hvala svima. Ovog puta želim nešto sa poći štapićima. Obožavam ih. Hajde, možete da počnete. Odlično. Taman završavam da sastavljam čokoladnu tortu. Tako je.
A sad ću naneti fil. Izgleda baš dobro. Treba premazati svu tortu čokoladom. Eto, izgleda savršeno, zar ne? A sad ću uzeti čokoladni poki štapići, koji tako voli Zak. Izgledaju savršeno. Da. Zatim ću staviti čokoladne bombone Maltesers. Sa njima sve postaje lepše, verujte mi. Stavit ću ih odozgo. Još malo i... Da, to je to. Ja sam završio. Nije loše, a ja vadim svoj kolači. A moj unuk obožava bakine mafine sa čokoladom. Preliču ih čokoladom. Da, tako će biti još bolje. Divno. A sad ću ubaciti u njih poki štapiće. O, kako slatko. Pogledajte. To liči na ježa. Preslatko. A Deni, kako ti se čini, jeli? Meni se jako sviđa. Deni, a tebi? Super, bako. I ja sam smislio šta ću da radim. Moram razbiti čokoladu. Da. Napravio sam čokoladne mrvice. Super. Sipat ću ih u teglicu. Tako je. A sad ću koristiti brener. Treba mi najjača vatra. Eto, istopio sam čokoladu. Savršeno. Ali to još nije sve. Napunit ću vodeni pištolj čokoladom. A sada pucam. Gledajte, ispala jelka. Još samo da je ukrasim i to je to. Pogledajte kakva lepota. Zaku će se sigurno dopasti. O, svaka čast, unuče. Wow, vaša jela izgledaju super. Što je ovdje? Jelka? Probat ću. Super. Ali previše prosto. A sad ću probati šta su ovdje smislili. Čokoladni kolači. Ali kako jesti to? Bako, to je baš nezgodno, preteralo si. A tu je cela torta, super. Sad ću je probati. O, da. To je mnogo ukusno. Ali, dosadila mi je brzo. Hoću još malo ovog da jedem. Da, odlučio sam da je pobedila čokoladna jelka. To, pobedio sam. Super, ja sam najbolji. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. O, da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Što? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću čili kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. I sedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. A sad ću premazati sve filom. Napravio sam zelenu jelku. Ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku.
Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog sandu. O, slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Šta? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? O, ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? Ju, to je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam. Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo u razglednici? O, kakao! Super, treba mi to. O, imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. O, čaša se zaledila. Previše hladno. O, Miley, šta si smislila? Hvala na marshmallowu i pokišta pićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je. Ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je. Preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, a gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati. Gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio.
Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. Želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od Nutelle. Ukus je banalan. Dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je sneško od marshmallowa i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobjeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. Ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako, a sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. Hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. Dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? I ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljiv ukras. I jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow, nikad nisam videla to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. Da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. Moj jezik. Zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše. A Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. A šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. A mogu da uradim ovako? Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislilo Wednesday. Za početak ću uzeti pucketove bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiselije bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste.
Ali šta da radim sa njima? Osmislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Probačujem jednu bombonu. Au, previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo, a? Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? Zmija? Skloni je. Uj. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako, odozgo. Odlično, završila sam. Okay. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kakva lepa roza boja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. Da, bila zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću med unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini. Gotovo. Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A meda kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava, ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenu. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. Baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću na drugi sprat. Tako je. Prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? Gumene oči.
To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jao, moje oko! Šta se desilo, Wednesday? A ne! Kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala. To je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoje ukrasi me plaše. A šta ja da radim? Tačno. Imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. Prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. Tačno. Pozvaću svog druga. Zdravo. Donesi mi slatkiše. Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. U tom slučaju treba mi... Šta da izaberem? Tačno. Uzet ću ovo. Hvala. Evo ti. Vidimo se. Ćao. Super. Sad imam žute konfete. A mogu ih sipati na svoju tortu. Super. To je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da. Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte. Ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filmom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja fil unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno. Počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacum u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte. Sada imam šarene dlanove. Prekrivam ceo sloj šarenim mrvicama. O, da. Ispalo ekstra. Wow, to je baš zanimljivo. Super. A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga? Oho, neverovatno. To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool. Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu umjesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala, ljudi. Baš ste mi pomogli. Sve spremno. Eto. Imam još poki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. Preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday?
Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super! Ajde sad da probamo! Baš sam gladna! Wednesday, jesi spremna? Super! Počinjemo sa prvim slojem! Wow, to je prelepo! Divno, jako mi se sviđa! O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon! Gledajte, prelep je! Wow, sad je sve oko mene šareno! Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja! A mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketovih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce! Probat ću! Wow, oduševljena sam! To je jako ukusno! Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika! Wow, torta ne staje pred očima! Eto, ostao je posljednji komad! Ups! Devojke, kako ste? Šta? Da li je to crvena paprika? Jao, koliko gadnih, ljutih paprika! A šta je to kod majka? O ne, kakva velika planina papričica! Nekom se baš nije posrećila. Hajde, Mary, ti kreni. Pa dobro, šta da se radi? Idemo. Za sad je sve u redu. Kako to jede? Fuj. Dobro, uspela sam. Joj, kako mi je vruće. A, sad ću pući. Kakav užas. O, čak sam se i opekao. Imam nešto da ohladim, Mary. Hvala. Oh, thank you. Nema na čemu. Mia, sad ti. O ne, ne podnosim ove čili papričice. Užas. To je nemoguće. Joj, odvratno. Jadna ja. Da, jadna Mia. Kako ih jede, ne razumem. Jedan deo sam pojela. Idemo dalje. Ostalo je još malo. Hej, odakle dolaze nove paprike? Odlično, Mia neće ni primetiti da jede moje papričice. Mike, šta si to izmislio? Gotovo, moja osveta će biti brza i strašna. Eto ti. Mike, zaslužio si to. O, kako vruće. Gorim. Ide mi para iz ušiju. O ne. Mia, izgledaš kao voz. Ne mogu više da držim vatru u sebi. Eksplodirat ću. Šta? Situacija je izmakla kontroli. Moramo da spasimo Miju. Negde sam imao vatrogasni aparat. Hej, boli me. Vreme je za hlađenje. O da, baš ti hvala. Gotovo, spašeni smo. Da si videla svoje lice, Mia? Da, ti si kao Deda Mraz. Koji ste vi, šalivdžije? Sad je tačno tvoj red, Mike. Neka, hvala, propustit ću. Ne, nećeš se izvući, Mike. U redu, počinjem. Joj, kako ljuto. Oho, hoće li stvarno sve to pojesti? Fuj, kako gadno. Jadni, Mike. U redu, ostala je samo jedna paprika. O ne, gorim. Eksplodirat ću.
Letim. Sad padam. Treba mi još goriva. Odlično. Upalilo je. Gde je Mike? Sad ću da ga nađem. Hoću ja da vidim Majka. Super, u svemiru sam. Kakvu lepu lizalicu imam. A ja imam ih više. Mike, vidi koliko je Mary dobila. Da, imam čitavu planinu lizalica. Mija, hajde, možeš da počneš. Jao, samo jedna mala lizalica. Brzo ću je pojesti. Hej, hajde, otvori se. Hajde. Šta je ovo, bre? O, gde je bombona? U redu, može i bez štapića da se jede. Vreme je da je konačno probam. Jao, prelepa je. Lizalica sa ukusom jagode je moja omiljena. Odlično. Hajde, Majko, jedi sad svoje lizalice. Vidi Mija kakvu lepu lizalicu imam. Prvo ću ih sve otvoriti. Odlično, a sad mi treba čekić. Ovako. Svaka mi čast. Hej, budi oprezan, Mike, nemoj nas da zakačiš. Ma sve u redu. Sad imam lizalicu u prahu. A evo i činije. Sipam sve mrvice u činiju. Ovako. A sad umačem lizalicu u ove mrve. Super, moje jelo je spremno. O da, to je ekstra. Ovo je nešto nerealno. Oduševljen sam, a sad najlepši deo. O da. To je bilo nezaboravno. Hajde, Mary, možeš početi da jedeš svoju planinu od lizalica. Ali kako brzo da otvorim sve lizalice? Da, znam. Hej, Mary, mislim da duvaš u pogrešnom pravcu. Ups, izvinjavam se. Idemo. Da. Izgleda sjajno. Pa, vreme je za uživanje. Jao, to je jako ukusno. Još više lizalica. Kako lepo jede. Daj nama malo, Mary. Molimo te. Kako da ne? Jao, šta je bilo? Ne mogu otvoriti usta. Mary, šta ćeš sad? Pa molim vas, pomozite mi. Pa dobro, morat ćemo da joj pomognemo. Vuci. Probajte drugačije. To, konačno je uspelo. Moram da vratim vilič na mesto. Ovako. Odlično, izgleda da je sve u redu. Dobro je, baci 5. Što? Jedno zrno? Nekoliko zrna kukuruza. Šta da radim sa tim? Wow, super! Pogledajte koliko sam ja dobila. Hajde, Mija, jedi. U redu, kako god kažeš. Joj, kako čvrsto. Imam ideju. Pogledajte šta imam. To je super pegla za kosu. Sad ću spremiti kokice. Samo treba malo sačekati. Dok čekaš možeš umreti od dosade. Da, to je predugo. Da, uspelo je. Šta, jesi napravila nešto? Čestitamo. To su prave kokice. Mislim, kokica. Kako je ukusno. Šteta što tako malo. U redu, Mike, sad je tvoj red. Ma šta ja da smislim? Znam. Pogledajte kakvu ja peglu imam. I ja ću napraviti sebi kokice. Kako sam pametan.
Wow, to je stvarno cool. Imam više kokica nego ti, Mija. A, kako boli. Moram brže ohladiti ovu opekotinu. Ti si pravi baksuz, Mike. U redu, sad ti, Mary. O, imam ideju. Pitam se šta je izmislila. Pogledajte šta imam. Mini aparat za pravljenje kokica. To je super. Ja moram samo da stavljam ruku i da jedem. Želim još više kokica. Još i još. To je stvarno cool. O da, sipat ću sve što je ostalo. Ajoj, šta se dešava? O ne, sad će eksplodirati. O, to je kiša od kokica. O ne. A ja mislim da je to baš super. Wow, kakva cool kantica. Oh Mike, tvoja kantica je baš mala. Smej se koliko god želiš. Wow, pogledaj šta je kod Mije. Super, jako volim piletinu. Šta gledaš, Mike? Jedi svoju piletinu. Miriše baš lepo. O da. To je baš ukusno. Jedva čekam da pojedem to. O ne, zagrcnuo sam se. U pomoć. Hvala. Mike, ti si luzer? Baš si smešan. Hej, šta to radiš? Nećeš mi se više smeti. Ok, sad je moret. Jao, to je jako ukusno. Kako lepo hrska. Oduševljena sam. Kako lepo jede. O da, ne mogu da se zaustavim. Mislim da je previše zauzeta jedenjem, tako da mogu ukrasti jedan batak. Šta? A gde je posljednje pače? Mike, vrati mi! Eto ti, dobio si novi šešir. Ti si luda, Mary. Odlično, konačno je stigao red na mene. Da, Mary, bila si u pravu, to je nerealno ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, mislim da će sada pući. Još, treba mi još mesa. Možda ću i ja dobiti nešto. Hej, šta to radiš? Jao, izvini, Mija. Vidi, mogu da joj upravljam batakom. Cool. Mija, hvataj. Odlično urađeno. Sad je to sve naše. To je ekstra. Ne mogu da se odvojim. To je bilo ekstra. Našla sam piletinu. Bravo, Mija, dobra devojčica. Da, ja sam najbolja. Šta? Ali zašto je moja kantica prazna? Ne, samo ne to. To ste vi uradili? Vi ste mi pojeli piletinu? Pa izvini. To je bilo previše ukusno, nismo mogli da odolimo.